U nastavku, evo šta je još poručeno, šta su poručili predsednik Srbije i nemački ministar odbrane nakon sastanka. Republika Srbija u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija, u skladu sa zakonima i potpisanim dogovorima i prihvaćenim dogovorima, smatra da je uklanjanje dinara sa Kosova i Metohije potpuno protivzakonito i da to nije pitanje nekakvih prelaznih odredaba i davanje više vremena, zato što finansiranje zdravstvenog sistema i finansiranje školskog sistema je nešto što je deo i prvog briselskog sporazuma od pre 11 godina i svakog drugog sporazuma posle toga. Samo želim da to znate i ne postoji ni jedan drugi papir koji bi pokazao bilo šta drugačije. Za proces pristupanja Evropskoj uniji važan je dijalog o stabilnosti u regionu. Veoma sam zahvalan predsedniku Vučiću jer me uverio da Srbija neće uticati na destabilizaciju situacije.